I pozdrav svima ljudi, danas igramo FIFA 15 sa mojim drugarom Aleksijom, Sad ćemo postaviti kameru ljudi, a da vidite mene. Ne vidite. Ja sam crveni, on je plavi. Pozdrav svima. Dobro namešteno. Vidim ljudi. Ali dobro namešteno. Dobro ljudi, namešteno, dobro, ajde idemo. Ajde, ja sam plavan. Ko ćemo tu? Ajmo Barsu. Ajmo Real. Ajmo da. Biti Barsu. Da ne kažemo. Mislim, ne, kažemo, ne, dobro je postavljeno. Čekaj. Ljudi, da vam kažem neku foru što se tiče FIFA. Idete ovdje na šut ero, smanjite na 0, šut speed na 50, daćete golove sa terena, znači... Čak sačkaj. Sačkaj. Idemo na beginner. A nemoj! Nemoj na beginner. Nisi čest rukav. Treba čisti. Prežaj Carvajal, ja ću skok. Nije baš ja. Idemo ljudovi naši. Ja sam crveni i oni plavi da ne loptu. Klasika. Ok, ovo je Luka Modrić. Do benzinca, dodiran. Ne, sam. Kakva akcija! Kakav gol! Cristiano Ronaldo! Snimat ćemo jedan klip sa košarkom posle ovog. Da. Sad se renduje klip. Bla. Dodaj. Nije to, ja sam tamo selu. Dodaj. Joj. Skil. Neću skil. Ljubuvi. Na centar. Tu sam. Pojde na centar. Benzinac! Dobar. Nije loše. Ajde, benzinac. Kide gol. Mjesta. Ja, ostavili smo Mesija. Ljudi! Koga je penalti ili ja? Ja. Gdje je ja? Levo. Desno. Što se ne baciš? Dodaj. Evo je. Tu da. Pa hoću da dodam, neće da doda. Peparo. Bravo. Lob. Što si radi finesu? Kako to budeš u ja volim finesu? Finesa je dobra. Sad ti nis. Može protiv Pepare. Dodaj. Evo. Di. Kako se su bacio s ovih. Ljudi, ovo je fines! Nad. Idemo. Ja sam bio bolestan. Šut. Ne, čak nisam bio bolestan. Za... Ja sam lijek sad bio malo bolestan. I sad ću prvi gol. Slobodnjak. Mislim da Ksije si već izbješao. Imamo golman. Vidimo da će biti sad, nemoj ništa
da reći, prije što će biti. Nemoj ništa da reći. Znala sam ide na govoru. Pusti ja ću izgled. Ne, kjelo na vas. Pusti ja ću. Ajde, možda ga i dobio. Ko ti popija? Pa čekaj me hvala. O, joj, sad. Tako. Da vidimo šta može Messi. Ljudi, da vidimo šta može Messi doneti. Da li može Messi da postigne slobodan udarac gol? Može. Što ne bi mogao? Daj. Kako da mi dao? Nek sine sad ću, evo je. Nek sine sad otišao. Portugalsko. Nije, nek sine da mi se vodi pa zato. To bude prednje gore, da ne šudim. Pa sad nema. Ma deću. Što da to? Da, kao to što sam ja bio opet. Svi ne. Tako. Dodaj. Pa, jasno. Sekundu. Gol. Pa ljudi, treba malo da namješta kameru. Kiks. Čekaj. Ljudi, da namješta kameru. Evo, naši. Ovo statistike je bolje smo, realno. A? 4 šuta u okru, 4 u okru, oni 3 šuta, 3 gola, 3 u okru. Bilo sam. Čekaj da namješta dobro kameru. A ne onda je na pačke. Čekaj, treba da ga preokrenemo ovako. Što je na pačke? A nije. Ove. Ovo nije pačke. I ovo vidi. Ne! Što radi ono? Bravo, Selo. Idemo! Evo. Dodaj. Jedno ga ubacio sad. Vidio sam te. Da, jeste. Nemoj da pokažemo šedniku, to nije. Ti ne onog. Ne, ja bih šlo toga. Dodaj. U bale. Ljudi, bale su bale. Ali jak je odveo bale. Ide bale. Ide vidim, kako se bacio. Imaš što baci, što probijam. Kako da nije ovo brži? Ko žudi ovo brži? Žudi ovo. Nije žudi. Bilo, što? Isto. Graj? Koji da je sam pobjede? Ne! Da, bila je. Se čarka nazad. Da. A? Da se baš ne vidim. Evo ga. Sad je odmah. Joj, kako me okrene bust. Ja. Zašto komu stavlja izlaz? Dodaj. Evo ga benzinac. Kako ti to lopta? Prosto. Finez gledi. Gladi! Karim Benzema. A zašto si mi stavio 14? Zato što mu je to najbolji broj. Ne. Prvo. Viktor, ono si ti stavio 14. Dodaj, vrlo mi sprinta.
Si ti je. Dušo dala kad bio moj. Ej. Dodaj. Pa dodaj. Idemo. Kelor na vas. Kelor na vas. Za malo da sam prošao kroz dvojicu. Vraćaš se gomane. Am pet. Snima. Dodaj. Daj glas. A dodaj. Fantastični besom. A dodaj. Kako je Busquets brži? Majke. Isto će bolje pozicije krenuo na vidjeti. Ti kreneš sa pola terena, on krene sa početka prema, ko će biti duži pa ovo? Nemoj to dobiš. A sad je sam izgledao, ja nisam sam. Kako ja branim. Kako je bug. A ovo je bug, brate. Ljudi, zabavno. Jao, slučajno sam izašao. Ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, hvala što ste gledali i vidimo se uskoro. Ćao. Ćao bre.